Loše pričao je misli posle rođendana kako je Ivan došao, nije pitao da treba nešto, nisi pitala Ivana da li on hoće za svoje strane da donese neki, da dovede neke ljude jer to je i njegovo dete, ali ti je samo bilo bitno, nije se ponudio novčano da pomogne. Ako si ga zvala u svojstvu gosta, ako si nisi rekla pozovi ako hoćeš ti nekog svog drugara, šta si očekivala? Sutradan si došao, kažeš bio je, ali nije pitao da li treba pomoć materijal. Dobro, da stavimo nekako, hajde jedno pitanje, da stavimo sve to po strani, zašto Ivan nije zvao? Pa zato što, evo ja sam ti odgovorio, zato što je Miljana sutradan došla i pljuvala po Ivan. Kako je to veze ime, ali bitnije da li je Miljana pljuvala ili da čuje dete? Pa verovatno mora da se slegne neki čovjek. A šta se ti socijalni radnici? I on je pita, mene žali. Šta to vas zanima? Pa kako da mene zanima? Evo, šta to vas zanima? Ne samo tebe, to sam i Šupićki rekao prošle godine. Ljudi, ona ima pravo da priča kao učestvo. Pa li to sama što je učinila? Da li sam ja zvao i da li nisam? A to samo ide u prilog da se plaši. Da li ću ja vama da kažem da sam zvao ili ne? Nekome ovaj telefonski... A to ide u prilog Ivanovoj tvrdnji da se ti plažeš da izražavanja Žeša i Ivana jer si sutradan da se rodila došla da ga pljuš. I ne moguće da više verujem Ivanu nego tebi. Jelena, si završila? Da li mogu da kažem nešto? Pa zašto malo ironično to s tvoje strane zvuči? Pa zato što ne mogu da dođem do reči. Ali ja konkretno odgovaram. Pa evo ja konkretno želim da kažem da gledalce konkretno zanima da ti odgovoriš na ta pitanja iz razloga što su gledali kako tvoje učešće, tako i tvoje pomirenje sa ženom, tako su slušali i tebe. Može da odgovori tebi, ali neće Miljani da odgovori. Ne, on nije želao da odgovori. Tebi hoće, ali rekao je da neće Miljani. Ne, nije želao da odgovori ni mojoj koleginici, ukoliko vidim ne želi ni meni. Evo, sad ću da ti objasnim. Ana, da li mogu da završi? Zašto ja ne mogu da se... Čekaj, Jelena, stani. Neka ona prebija. Ja se ne ponavljam, ti me bar poznaješ. Znam. Zamisli da se uključim svaku emisiju ili da dođemo i da isto pričam. Ja bi se preubio. Dakle, ja zato ljude ni ne slušam koji se ponavljaju. A čemu da pričamo? Samo da završim, sad ja, evo, pitala si me. Dakle, mene često fanovi ili fanatici na Instagramu svaki dan pitaju šta si danas jeo. Da li si kakio? Da li misliš da im odgovaram? Ne možeš da poradiš to pitanje. Naravno da mogu. Ne možeš da poradiš to pitanje. Ne, sačekaj, Jelena, stani. Evo tebi da kažem. Ti kao voditelj, imaš pravo mene jednom da pitaš to. Moje, da li ću da ti... Zamisli da se ja pravdam. Pa naravno da neće. Ani Radulović, Ivani Šopić, Darko Tanasiću ili bilo kome na ovome svetu na televiziji kada sam i da li sam zvao. Dobro, ti imaš pravo da ne odgovoriš. Ja imam pravo da pitam nešto što ne znam. Imaš pravo da pitaš, ali treba me pitati 200 puta. Ali to je bilo intimno, to je valjda zadruge. Pa, izvini, ti nisi radila ovu emisiju, ja sam ovu emisiju... Ali van okvira zadruge, ja sam odgovorio nekada. 5 puta. Na to pitanje. Odgovorio si zašto nisi zvao ženju? 5 puta, evo sad ti ponavljam.